ja sam najsrećniji čovjek na svetu. Da ovo malo selo, što je rekao gradonačelnik, ali je najljepše blizu grada, da ovu ekspanziju doživi. Evo meseci, nešto dana, svaki dan neke akcije u selu. Pa tako mi je drago i ljudi su zadovoljni i prezadovoljni. Ovakav odnos grada prema selu i prema malim selima, ovo je veličanstveno i mi smo presrećni. I dika nam je što imamo takvog gradonačelnika. I spomenuo bi Zorana Nikolića iz Vodovoda, koji je maksimalno uložio u selu. Tako da to su ljudi koji su nam mnogo pomogli. I Goran, i spomenuo bi našeg zemljaka Gorana Popovića, koji je u prethodnom mandatu isto pomogao oko jedne ulice, tamo smo napravili jedan park, koji nam je mnogo pomogao. I volio bi da svi ovi naši Trnjanci nam pomognu. Ove godine smo do groblja struganim asfaltom nasipali, ova ulica je, svi ovaj vod je zamenjen i po sokacima i glavni vod, asfaltirano, i to je to, otprilike imamo sitne poslove oko doma i završavamo ovu godinu vrlo uspešno. Ostalo nam je još 300 kaka četi, još jedna ulica i sitnice, znači za sada je sve izvanredno. Ima nas negde oko stotinu, a preko leta je pun. Dece ima, imamo unučad, ja imam na primjer pet unučad, što je dika, pa izvedem na park, pa se uveče sakupimo penzioneri i budući penzioneri, popričamo, imamo gde da izađemo. I sala nam je sređena, dom nam je sređen, tako da gledam da stvorim što bolje uslove ja i moja mesna zajednica.